neku količinu drveta i da im pripremi za loženje, s obzirom da mi je Marija jučer rekla da je Milan u bolnici. Marija! Otvoreno. Marija, zdravo. Ja sam pozvao neke ljude koji ne bih rekao da sumnjaju to u kakvim uslovima živjeti, ali sam ih pozvao da dođu, da im pokažem, a i ujedno da vidim šta se događa, s obzirom da, da te time ne opterećujem, da se Centar socijalni rad, da su mi juče napisali pismo koje sam ja objavio, a danas ću da im odgovorim. Gde si ti, đavole mali? Hladno je? Hladno. Ajde unutra, brzo. Unutra. Milan? Milan, on je još u bolnici. Još je u bolnici? Pa jesmo se razumeli mi, gde je on? Na kom je odeljenju? Na psihijatriji. Psihijatriji? Da. Dobro, ja ću za... Evo još malo ću da sačekam ovde. Ko ti je došao? Žena. A? Žena. Dobar dan. Dobar dan. Imate li sat? Koliko je sat? Sata je već 11. E, ja sam... Hoću da potvrdite da je 11, jer sam nekim ljudima rekao da budu tu u 11, odnosno predložio. Zato sam došla ja. Molim? Ja zato sam došla, ja sam pročitala poruku. Ili tako? Doleo sam ti drva. Ja li najviše pomagam. Da. Hvala vam mnogo. Sad će, ej, i to da ti kažem, zvao sam Boba Antolića iz Komunalca. Oni će da sad će dođe neko iz Komunalca da ti donesu drva i da ti nacepkaju tu, pošto ti ne možeš. Pa ja seću da žena donesu ona od jutra. Stvarno pomaga, Nikoli to. Pomaga, da. I tanjire, i kašike, i hleba, i sleba. Sve donosim koliko mogu. I odeća li donesem. Pa, i kad bilo sad nema drva, ja šta da radim, ja rekao, daj da odnesem da deca da se greju. Ja, gledaj. Hajde tamo negdje da ne pada kiš. Samo da pogledam još jednom. Kažite mi tačno koliko je sati? 11:02. Dobro. Ajmo unutra.